Poštovani gledaoci, dobroveče, dobrodošli u emisiju Konkretno. Korupcija nije okej, mladi protiv korupcije, naziv je projekta koji je nedavno realizovan u Zaječaru. Govorilo se o tome koliko je korupcija zastupljena u našem društvu, gde se nalazimo u odnosu na ranije godine i odnosu na ostale države. Govorilo se o tome koliko mladi znaju o ovom problemu koji postoji u stvari u svakom društvu, pitanje samo stepena i koliko se kao društvo borimo protiv korupcije. Ovim povodom naši gosti su dve dame, gospođica Irena Stefanović, učenica Ekonomsko-trgovinske škole u Zaječaru. Dobro večer. Dobro večer. I gospođa Selena Ristić-Vitomirović, predsednica Dječjeg centra koji je u stvari realizovao ovaj projekat. Jeste, dobro večer. Ajde prvo da damo priliku Ireni, koji još uvek je đak. Ovaj projekat je sproveden u zaječarskim školama. Bilo je nekoliko radionica, jedna velika debata, gde su sučeljena mišljenja, napravljene dve ekipe, jedna za, druga protiv. Kako je protekla ta radionica, te radionice i uopšte ta edukacija vezana za korupciju? Šta ste naučili vi, a šta vaši drugari? Pa, pre svega, bilo je nekoliko različitih škola, to je srednja škola. Bilo je učenika iz Ekonomsko-trgovinske škole i gimnazije. Mi smo se na tim radionicama bavili problemom korupcije, načinom da se izborimo protiv korupcije. Bilo nam je lepo na radionicama. Razmenjivali smo neka različita životna iskustva, neka različita zanimanja kojima smo se možda negde bavili van škole i probali da nađemo rešenje za korupciju i prepoznali korupciju kao problem koji se kroz naše živote proizilazi. Smatram da smo uspeli na dobar način da sprovedemo ovaj projekat i da negde napravimo jednu debatu koja će svima pokazati kako mladi mogu da utiču na jedan opšte prihvaćen društveni problem i kako mogu oni da se izbore sa korupcijom. Kako su bila vaša saznanja pre ulaska u ovaj projekat, a kakva posle? Koja je tu razlika? Šta ste naučili među vremenu? Pa kada smo došli na projekat, popunjavali smo anketu gde većina nas je prepoznavala korupciju kao problem, ali ne u toj meri da na svaki, ne znam kako da to objasnim, na svaku situaciju u društvu nije znala da odreaguje na pravi način, a kada smo završili ovaj projekat, završilo ga je veoma mali procenat onih koji su ušli u projekat, morali smo duboko da se bavimo ovom temom, ali oni koji su ga završili, ovaj projekat zapravo su oni koji će u daljem životu moći da prepoznaju korupciju i da se izbore s njom. Pa zbog čega su ovi odustali? Koliko ja znam, bilo je 30, na početku završilo 6. Mnogo je bio težak sam proces saznanja o korupciji. Dosta smo provodili vremena pored računara da bi saznali neke određene informacije koje su nam bile potrebne. Selena, vi u stvari stojite za cele priče. Da. Dječji centar u stvari. Dječji centar je... Pa u principu... Cilj je bio da se mladi upoznaju sa korupcijom. Ne samo to, nego Dečiji centar je u svom radu, pre svega u svom delovanju, ima kao poseban jedan deo edukacije u mladih i njihovu pripremu za aktivno učešće u demokratskom društvu. Jedna od jako važnih stvari jeste i antikorupcijska kultura. I ono što jeste bio cilj kada smo pisali projekat jeste da mlade pre svega upoznamo, znači projekat je rađen na tom nivou, da se mladi ljudi osveste i naprave razliku između primanja poklona i korupcije, što je kod nas u našem društvu, prosto u našem mentalitetu, a kao i u drugim zemljama, samo što je kod nas prosto mi smo ovde pa znamo koliko je to izraženo, to je negde jedna kultura, da kažemo, i ne postoji čovek koga ćete da sretnete koji neće da kaže da je to sasvim normalno da da lekaru, da da advokatu, da da nekome, a ne praveći uopšte pitanje oko toga, samo se pravi... To se podrazumeva. Da, to se podrazumeva i samo se negde... Da, baš tako, kao jedna kultura, i kad smo čak razgovarali sa decom, oni razgovarali sa svojim roditeljima, to se jednostavno pojavljuje kao jedna, sasvim kažem, prihvatljiva činjenica i naravno da smo im pokušavali da mlade osvestimo i da im objasnimo koliko je važno da oni ne uđu u taj krug onog trenutka kad izađu iz srednje škole i kad postanu odgovorni članovi ovog društva pre svega i kad počnu da sami grade svoje živote. Action C je projekat Evropske unije koji na Balkanu sprovodi fondacija Metamorfozis, čije je sedište u Skoplju.
kada smo pisali projekat, iskreno nismo bili sigurni, znajući koliko se mnogo projekata u stvari pojavilo tu. 359 je bilo, od toga 351 projekat je bio, ne, 351 projekat, aplikacije, ne znam koje su sve teme bile, znači, ali oni koji su konkurisali, mi smo konkurisali s ovom temom, znači 351 projekat je bio prijavljen, prošlo je 10 sa Balkana i mi smo među njima. I tako da s te strane shvatili smo da radimo ispravnu stvar i jako je nam je bilo važno na koji način ćemo da uđemo u tu priču, to je za nas jedan, da kažemo, prvi ozbiljan evropski projekat. Način, u stvari, metode rada su drugačije kroz sam taj projekat, kroz taj proces. Iz tog razloga je za nas CRTA iz Beograda zadužena ovde na nivou Srbije i sve što radimo, radimo u saradnji sa njima, tačnije tražeći, konsultujući se sa njima i tražeći savete. A ono što je nama jako važno jeste da je projekat urađen partnerski za medijom. Vaša kuća nam je izašla maksimalno u susret po pitanju svih, ne samo izveštavanja i praćenja projekta, već i kroz rad sa decom. Već smo sarađivali u međuvremenu kroz još jedan projekat Zimanovog fonda za mlade, škola multimedijskih veština, tako da su se negde i deca malo ispreplitala i shvatili su koliko je važno da sa ljudima koji su iz medija razgovaraju i uče od njih šta znače mediji u borbi protiv korupcije. To je jako važno i iz tog razloga je i Dušan Vojvodić vodio jedan od seminara. Tada je bio prikazani film Kap, vaš nagrađeni film, i to je jako važno zbog dece, shvatili su u stvari na jednom plastičnom primjeru, da kažemo, šta znači korupcija i ta borba protiv nje u ovom svetu. I Slađana Stojanović-Dickov, profesorka, je ekspert, pre svega ispostavilo se da je pun pogodak što je ova tema na ovaj način, znači jako težak, što kaže Irena, jako je težak proces bio, uz radionice koje su rađene, seminare, priprema za debatu koju je ona radila po Karl Popperovu metodu, za decu je sve to bilo novo i taj istraživački rad je bio jako važan, zato što su morali da istražuju i u Hrvatskoj, ne morali, nego prosto je to njima dato kao jedan model, jer je Hrvatska zemlja koja se jako dobro bori protiv korupcije i iz tog razloga ste vi sve naučili o borbi. Morali smo baš duboko da zađemo u tu temu i da proučimo Hrvatsku kao državu koja se dobro negde bori sa tom korupcijom, a i Novi Zeland koji ima najmanji procenat korupcije. Da napravimo pauzu, vi ste pomenuli Dušana Vojvodića, jednog od vlasnika za medije koji je na jednoj od tih tribina gostovao i prikazao film Kapa, da čujemo šta je tom prilikom vam rekao, pa ćemo nastaviti. Ono što sam shvatio je da mladi ljudi, tinejdžeri praktično, mnogo više znaju o korupciji nego što sam ja lično očekivao, možda mnogo više znaju o korupciji, da kažem, od nas velikih. Ono što je kvalitet više nove radionice je što će učesnici radionice imati priliku da učestvuju na debati gde će moći da ponude rešenja za koruptivni način ponašanja. Druga strana će tražiti, da kažem, mane takvim rešenjima. Imaćemo jednu vrlo, da kažem, produktivnu i korisnu debatu sa jedne strane. S druge strane imaćemo timove koji će da produciraju zajedno sa nama iz medija 5 antikorupcijskih spotova. Tako da će šira publika će imati prilike da vidi i kako korupcija izgleda kroz vizuru tinejdžera i Zaječara, odnosno gimnazijalaca i učenika ekonomske škole. Ova radionica se karakteriše s jedne strane na interesantan način, pošto oni koji pričaju o korupciji jesu predstavnici medija, što je meni lično bilo jako interesantno. Videli smo kako oni mogu da utiču na to i kako oni nama pružaju podršku da i mi budemo aktivni i da se borimo protiv korupcije. Ja sama kao đak nemam neka sredstva kojima mogu da se borim, ali svakako mogu da utičem na to tako što ću da ohrabrim ljude oko sebe, da se što više da uočavaju korupciju i da kada je uoče ne ćute o njoj, već da se, kao što smo danas gledali film Kap, zajedno možemo da podignemo glas, da se izborimo sa tim. Nije nemoguće, samo je potrebno biti uporan. Pre toga nisam bila toliko svesna o uticaju korupcije i tim stvarima. Ovim seminarom sam postala mnogo
više informisanija i mnogo više znam o tome. Evo, čuli smo i izjavu gospodina Vojvodića na jednoj od tribina koja je održana u našem srednjoškolskom centru, na jednoj od debata koje ste imali. Pomenuli ste to iskustvo Hrvatske. Šta ste saznali, šta oni drugačije rade i kako se oni drugačije bore i uspešnije bore u odnosu na Srbiju? Mi smo, samo da kažemo, prema nekim analizama od 180 država na 77. mestu. Delimo to 77. mesto sa, ne znam, Kinom, Surinamom, Trinidad, Tobago i tako dalje. Dakle, još uvek visok stepen korupcije koji umjesto se smanjuje, on se izgleda sve više povećava. Pa mi imamo zadatak, imali smo zapravo zadatak na tim radionicama da proučimo Hrvatsku kao zemlju, jer negde ona ima možda najefikasniji i sistem koji se najbrže bori protiv korupcije. Shvatili smo da Hrvatska ima jedno telo koje se naziva USKOK, da to telo čine tužioci i policija, gde oni zajedno rade, 1% tužioca i policajaca zajedno rade da bi se izborili protiv korupcije. Oni imaju neograničenu moć, što znači da su čak optužili i premijera za postojanje osnovne sumnje da se bavio korupcijom. Da, ali tu postoji jedna, da kažem tako, caka koja mora da se ispoštuje, jer mora takvo lice koje se optuži za korupciju mora da više ne bude na nekom važnom državnom položaju. Imali smo mi postraci. Nekada, ako se rećete, vi ste stari, odnosno mi Irenu. Imali smo postupak posle 5. oktobra, pa i da, pa naravno zato što nije održiv u sistemu koji podržava korupciju. To je normalno. Ono što se dešava u Rumuniji je jedan od primjera kako treba u stvari da funkcioniše čitav aparat. I tamo je bivši premijer Viktor. Pa naravno, ali njihova Ponta. Tužiteljka Laura ima podršku državnog vrha i s tog razloga to može da se na taj način sprovede. Znači ovde u principu mi možemo na mikroplanu da se... Da se svoje na dobru političku volju. Naravno. Znači mi ne možemo na mikroplanu da utičemo na bilo šta ukoliko ta podrška ne postoji od ozgo. Znači, mi možemo, kažem, zato sam i rekla, prvenstveno smo radili na tome da mladim ljudima objasnimo koliko, na šta sve oni imaju pravo, na šta je to gde njih zakon štiti. Znači, ne može neko da kaže da kod lekara može da stigne samo tako što će da plati da bi stigao na red i ostalo. Znači, bukvalno je to proučavanje zakona i pre svega to saznavanje prava koja mi imamo kao građani. Znači, ta prava naša su negde nama uskraćena tim nedovoljnim informisanjem u stvari, na šta sve možemo da ostvarimo kao građani. Iz tog razloga je korupcija. Da, iz tog razloga je korupcija tu gde jeste i cveta i sasvim prihvatljivo da neko odi da se zaposli tako što će da plati to radno mesto, sasvim prihvatljivo da neko plati diplomu. To je sad postalo, znači, onako jedan predmet, kako da kažem, ruganja, koje pritom prolazi bez ikakve odgovornosti i niko više ne snosi odgovornost ni za šta. E, to je najveći problem. Znači, kad neko uradi nešto, znači, mi saznamo šta je korupcija. Mi smo imali u okviru onog drugog projekta, što ste rekli, imali smo gošću i, gde su naša deca iz ovog projekta išla da prisustvuju toj panel diskusiji. Vesna Radojević je glavna urednica raskrinkavanja i novinarka Krika. Znači, to je jedan od onih medija koji se stvarno bave istraživačkim novinarstvom i koji uspevaju da sa dokazima i sa svim tim izađu u javnost, da pokrenu neke postupke, ali šta se desi dalje? Sve se to zataška i sve to ostane opet na tom nivou. Znači, ja ne znam da je iko procesuiran od strane zakon, vlasti i ostalih institucija, jel, koje su za to zadužene, a da je pritom, kažem, od strane istraživačkih novinara došlo do toga. Znači, da se kaže, e, dokazi su takvi i takvi. Mislim da se to sve zaustavlja tu negde i tako ostaje i to je, jeste u stvari onaj osnovni problem sa kojim će i ovi mladi da se ljudi susretnu. I jednog trenutka ne verujem da će, kao što su sada odustajali zato što je bio jako težak proces, nažalost, pretpostavljam da će odustajati tako i u životu, kada vide da su stepenici jako strmi ili da su ta vrata jako čvrsta i da ne mogu da se otvore, mislim da će da potraže taj lakši način, a u mnogo slučajeva roditelji su ti koji pomažu u tome, zavisno od njihove ekonomske situacije, što opet, kažem, zatvara taj krug korupcije. Mi u principu nastavljamo da se borimo,
na ovakav način kakav umemo. Naše radionice i edukacije koje rade saradnici naši jesu takve da mlad čovek izađe i kaže ja sam svestan toga, ja znam, ja sam ovo. Znači, misleći ljudi u ovoj zemlji su, pa u ovom trenutku, ne možemo da kažemo da su manjini, ali su ćutali. Znači, ta misao više nije transparentna, ta misao više nije u medijima. Iz tog razloga zato sam i rekla da je jako važno što su ovaj, novinari za medije i vi kao kuća, što ste stali za nas i kao naši partneri, jer mediji su ti koji definitivno najviše uticaja imaju na kompletnu korupciju o kojoj ovde i govorimo, afirmišući je. Afirmišući neke ljude, afirmišući neke situacije koje, kao što smo evo malo prije rekli, mislim, ako govorimo o tome da je nešto plaćeno, neke diplome i ovo, o tome se ti ljudi budu na televiziji, ti ljudi budu u javnosti, ti ljudi budu na funkcijama. Ko ih promoviše? Mediji ih promovišu. Mediji neće da govore, ja ne znam više da postoji neka emisija na televiziji sa nacionalnom frekvencijom gde se o tome govori u negativnom kontekstu i gde se o tim ljudima govori negativno, ne. Ti gde ljudi se otvaraju debate na ne, ovakve teme. Ja više to ne znam. Znači, tako da mislim da mediji itekako igraju veliku ulogu u afirmaciji korupcije. Evo prilike da čujemo i šta je gospođa Marija Sević rekla na jednom od predavanja. Ona je bila jedan od edukatora na ovom projektu. Jeste. Na osnovu jedne male ankete koje smo uradili na početku na 60 ispitanika, učenika i učenica gimnazije i ekonomske škole, mladi u stvari jako, jako dobro prepoznaju koruptivna ponašanja i primećuju da je to vrlo veliki problem u našoj zemlji, u našoj okolini. Tako da mislim da su vrlo kompetentni da govore o tome jer je to zapravo deo njihovog svakodnevnog života i oni već imaju neke načine i govore o načinima kako se treba boriti protiv korupcije. Irena, da li si ti sada, do sada u stvari u svojih 17-18 godina koliko imaš, srela sa slučajem da ti neko traži mito za nešto, a znamo, to je praksa kod nas, da pomenuli smo malo pre i kod lekara i plaćanje saobraćajnoj policiji za manje kazne ili za opraštanje kazne, za bilo koji dokument u državnoj službi, to je svakodnevna pojava. Pa ja sam učenica ekonomske škole, imam 17 godina, tako da još nemam položeno da bih napravila neki prekršaj u saobraćaju ili slično, ali znam slučajeve gde se dešava da oni ljudi koji nemaju dovoljno novca ni sami da prežive, da se prehrane, imaju neku određenu bolest gde moraju da odu kod lekara i da iz svoje nemaštine moraju da daju novac da bi bili adekvatno lečeni, jer znamo da u našoj državi takva kakva je, teško ćemo otići kod lekara da budemo izlečeni od neke teže bolesti, a da ne damo novac. Kada se osvrnemo na neke druge zemlje, na primjer kao što je Nemačka ili neka bilo koja druga evropska zemlja, njima ne bi palo na pamet da traže novac. Kod njih je to jednostavno normalno da odeš kod lekara, budeš izlečen i da za to ne postoji nikakva druga nadoknada, već samo plata. Korupcija je inače teže dokazati u slučaju, odnosno krivično delo. Pa, nažalost. To je kriv i onaj koji daje i onaj koji prima. Jasno. Ali ono što mi moramo da ispunimo što se tiče pridruživanja Evropske unije, tako je, nekoliko zakona, koliko tačaka mi nismo ispunili, baš isključivo vezano za korupciju. Mada je od 1. marta počelo da funkcioniše u višem tužilaštvu takozvana specijalna odeljenja za borbu protiv toga. Da, ali nijedno od 13 tačaka nismo ispunili. Nijedno od tih. Da, da, ništa od toga. I ovo što kaže Irena, jeste Nemačka tako, ali Nemačka ima standard. Znači, kompletna korupcija se u stvari najviše i negde zapati u onoj zemlji koja je ekonomski na jako niskom nivou. I taj standard je u stvari ono što diktira. I jeste tako, najviše stradaju oni koji najmanje imaju, jer oni nemaju drugu mogućnost osim da to daju, a onom koji ima mnogo nije ništa to što će nekome da daje i opet je on negde u boljoj poziciji. Te startne pozicije čak i u tom koruptivnom smislu su jako važne. Ali kažu da građani izbjegavaju da prijavljaju korupciju najviše zbog straha. Pa naravno, i zato što mislite će onda taj... A mislim da postoji ono što ste vi pričali, nedostatak edukacije i informisnosti. Nedostatak, pa da, ali to je strah. Znači, kad neko nešto ne zna, on se plaši u stvari
iz samog neznanja. Ja se plašim da uradim nešto ako ne znam dovoljno o toj temi, što je logično da ako neko misli da će, sad smo počeli o lekarima, što mislim nije mi cilj, naravno, naravno. Ali prosto se, to se uvek negde najviše spominje. Samo jedan logičan primjer, da. Da, taj čovek misli da on neće biti adekvatno lečen ako to, ako ne bude dao određenu nadoknadu za to. Imate loše navike. Naravno. Ali ja kažem opet, stvarno mislim da je to negde potiče iz naše kulture i da to potiče kulture, od da. Samog čoveka, da. Da to možda i se ne bi desilo, da to možda i neko ne bi prihvatio s druge strane, da naš čovek u startu ne ponudi. E, da bi mi to završio neko, ima to i toliko ću da mu dam. Da, iz porodice kako smo učeni kao mali, tako ćemo i dalje kroz život da se vodimo tom činjenicom. Jasno. Ali postoji ta razlika između poklona i mita, malo predstavite pomenuli. Naravno, to je kako ono čemu smo... tu razliku? E, to je, Renče, to znači to su učili na radionicama kako da prepozne korupciju i šta je zahvalnost, a šta je podmićivanje ili ti korupcija. Pa mi smo se na radionicama pre svega bavili time da ako nam neko nešto učini zato što smo mu prijatelji, zato što će nam pomoći, to je okej, okay. Ali ako mi sada konstantno tražimo od nekog nešto da nam, na primjer, da nam zaposli, na primjer, brata ili sestru, a mi mu za to damo neki novac ili slično, to već prelazi u korupciju, trebamo da imamo tu granicu zahvalnosti za neki učinjen gest ili slično i za neke više i teže stvari. Znači, bombonjera ili 100 grama kafe sestri u bolnici nije problem i nije korupcija, to je stvar ipak nekog lepog vaspitanja. Da. Problem je ova visoka korupcija koja pa, se naravno. Radi u državi, tako? Pa ne, ali ta korupcija u suštini je dovela do tog pada vrednosti i jednog ravnodušnog odnosa prema stručnosti ljudi koji rade u određene poslove, znači da li je to javni sektor, da li su to privatni sektor, potpuno je nebitno. Znači više se ne vodi računa o tome ko je na kom mestu i da li taj neko treba da bude tu. Važno je kako je došao, a došao je tako što je neko nekome obećao da će to da mu učini zato što je on njemu to učinio. E, to je onaj najveći problem. Naša kuća je izradila nekoliko spotova na ovu temu povodom ovog projekta, pa da pogledamo i taj materijal. Šta je korupcija? Sam koren reči korupcija potiče iz latinskog jezika i znači pokvaren ili bezobrazan. Korupcija predstavlja zloupotrebu državnog položaja radi sticanja lične koristi. Odražava se negativno na kompletno društvo jer oštećuje nekog. Kad izostajemo iz škole, a nemamo ni jedan opravdani. Korupcija bi bila kada bi za legalizaciju nekih objekata došli i čekali u redu nas 10. I pojavio se 11. ušao, dao neki određen novac i ušao pre svih nas. Korupcija nije okej. Kako prepoznati korupciju? Korupciju prepoznajemo upravo po time što se daje neki mito, što neko ko se nalazi na nekom položaju iskorišćava ili, na primer, stavlja nekog svog rođaka na položaj koji mu zapravo nije namenjen. Mislim da je korupciju teško prepoznati, pa čak i kad je prepoznamo, još teže je da je dokažemo da je to zapravo korupcija. Ljudi to prikrivaju na različite načine, zataškavaju. Trebalo bi da prvo dobro znamo šta je korupcija i da znamo neke pojmove da bi prepoznali korupciju. Jednostavno ne obraćamo pažnju i ne gledamo više na to kao na nešto loše. Korupcija nije okej. Da li se korupcija toleriše u našem društvu? Jesmo društvo koje toleriše korupciju zato što mi zapravo ni ne znamo šta je korupcija da bi mogli da je prepoznamo. U srpskom narodu i u običajima srpskog naroda se nešto čak ni ne definiše kao korupcija, nego se definiše kao običaj, kao do nekoj obaveze. Takav je mentalitet i takva nam je etika današnjeg društva, da sve dobijemo preko veze. Tu čak i u narodu postoji rečenica, svako ima svoju cenu. Problem su oni ljudi koji ne učestvuju i onda budu na meti oni drugi. Naše društvo nije tolerantno na korupciju, u stvari. Nemam konkretan odgovor za ovo, mislim, moram mnogo da pričam. Korupcija nije okej. Okay.
kakva je uloga medija u borbi protiv korupcije. Mediji služe da zapravo ukažu na to šta je korupcija i da ohrabre ljude da prijave korupciju. Tako mediji pokazuju da je koruptivno ponašanje loše, može da utiče kao neka preventiva. Da nauče ljude kroz primere i iskustva drugih ljudi kako treba da se korupcija spreči. Mediji su neko ko može da razotkrije korupciju, ko može da je primeti. Da nam ukažu na korupciju, da nam je pokažu kada se desi. Mogu da postave direktna pitanja i da dođu do nekih saznanja koje mogu biti značajne i koje mogu doprineti rešavanju nekog koruptivnog slučaja. Korupcija nije okej. Kako da iskorenimo korupciju? Borba protiv korupcije je jako teška zato što je prepoznavanje iste jako komplikovano i dokazivanje, tako da borba kao borba je samo dizanje svesti naroda. Pre svega treba biti hrabar, jer prekrivanjem ništa ne postižemo, već i sami učestvujemo u tome. Možda da prestanemo da ćutimo kada prepoznamo korupciju. Korupcija postoji od kad postoji društvo, tako da nije moguće korupciju potpuno iskoreniti, ali je moguće smanjiti i dovesti na neki minimalan nivo. Mislim da je potrebna neka nova generacija koja će biti osvešćena i koja neće ćutati pred problemima. Korupcija nije okej. Evo nas pred sam kraj ove emisije, konkretno govorimo o korupciji i o projektu Korupcija nije okej, koji ste vi imali isprobali zajednički u našem srednjoškolskom centru sa decom. Rekli smo na početku da je na početku bilo 30, a posle toga samo 6. Jesto, ali u principu i rano oni su dolazili, znači da. Sve do trenutka dok nije krenula ta priprema za debatu. Za debatu. I oni su svi nekako uplašili te debate. A da li su se posle u međuvremenu interesovali kod vas kako je nastavljen projekat, šta ste vi naučili? Pa njima je negde bilo to sam pojam korupcija nekako zanimljivo, međutim kada su došli na te radionice, videli da traju radionice po 3-4 sata, da je to... A to je zbog ovih uslova Evropske unije, znači vrlo ozbiljna stvar. Pa ne samo zato, već zato što smo mi tako isplanirali da projekat izgleda, jer nije bio cilj da samo održimo tako neke površne radionice gde će deca samo da se upoznaju sa pojmom korupcije, već i da iznađu načine, prepoznavši je na koji način da se izbore protiv nje. To je već proces. Dugo su trajale te radionice, čak smo se nalazili svake nedelje da bi ih razradili plan. Kada je krenula sama debata i priprema za debatu, bilo ih je 15-ak, međutim na kraju ostalo je samo 7. Jedna devojčica je na kraju vodila program, dok je naše 6 učestvovalo u debati. Bilo je 2 tima, afirmativnog i negativnog, i tu smo se malo kolebali ko će biti afirmacija, ko negacija, međutim nekako smo se uskladili. I nama je jako drago, kažem, zbog toga što je i Action C i Fondacija Metamorfozis ocenila da dobro radimo sve to i da su neke, da je taj sam, kako da kažem, afirmacija kroz širenje, u stvari, kroz društvene mreže i ovaj, postoji neki naziv koji ja ne znam, ali ta neka, kažem, širenje priče, u stvari, to je ono što je jako važno, da se dovoljno čuje i da se vidi da neki mladi ljudi rade na tome i da umeju da kažu da nije okej, pre svega. Da, i tekako razmišljaju o negativnom pojavi, jer oni su ti koji će za neku godinu biti na mestu, dakle, mogu da reaguju i da pokušaju da spreče. Eto, i ova emisija je u tom cilju, dakle, poboljšanja te naše kulture, da. Koja čini se da nije još uvijek na nekom zavinom. Nije, pa i neće biti. Zakoni samo treba da budu tu gde jesu i da se sprovode, pre svega. To je a onda dođe i ta kultura. Stvari. Hvala lepo na gostovanju, pa se vidimo u nekom drugom priliku. Hvala vam. Poštovani gledalci, bila emisija Konkretno, govorili smo o korupciji i o projektu Korupcija nije okej, šta mladi znaju o tome i kako oni razmišljaju na ovu temu. Hvala još jednom na pažnji.